Pomenula si šta sve to vera nije zapravo. I pošto se u knjizi dosta pričaju o radikalizaciji, o tom ekstremizmu, mislim da je važno da i ovde sada u ovom razgovoru možda održimo jedan edukativni čas, da tako kažem, i da napravimo tu distinkciju između toga šta je religija, šta je ekstremizam i šta to vera nije. Ja ne bih, prvo moram da kažem, moje nikada nije bilo da pričam šta vera jeste, ni šta moja vera jeste, ni šta vera mojih junaka jeste. Ja to ostavljam drugim ljudima koji su za to i potkovani i školovani i u tome više nego ja. Ali vrlo je jasno šta vera nije. I to što vera nije ne znači da postoji samo u okviru, jedne grupe vernika. To postoji u svakoj religiji. Postoje ekstremi. Meni su ekstremi kao teme uvek bili privlačni i gotovo da nadir, pre bih rekla, kada kažemo priča o svemu što vera nije, a to su upravo ti ekstremi. Ne pričamo o tome da je neko radikalniji u veri. Ne pričamo o tome da je neko predaniji ili ceo život je posvetio veri. Mi ovde pričamo o ekstremima, a ekstremi su, posebno za mlade ljude, jedno na izgled veselo mesto gde se osjećaš samopouzdano, sigurno, da imaš lažan privid moći, ali problem s ekstremima je taj što ekstremi moraju nekog da mrze. Oni moraju imati to nešto u odnosu na šta su ekstremni. Nadir priča i tu priču. To često nije sve ono preko puta nas. To je često i ono oko nas što ne razmišlja i ne deluje ekstremno koliko mi. I ekstremi su, jako mi je važno da kažem ovo zbog mladih, nemaju veze samo sa verom. Imate ekstreme u sportu. Znamo kako se navija, znamo šta je ekstrem navijanja. Ekstremi su prisutni gotovo svuda i za mladog čoveka su jedna sjajna doza samopouzdanja i prihvatanja. Jer svaki ekstrem počinje tako što se osjećaš slobodno, prihvaćeno, afirmisano, validirano i moćno, ali svaki se završava pogubno. I to je negde light motiv Nadira. Jer nije samo moja junakinja Fatima u ekstremu. Isto tako imamo još žena koje su krenule putem ekstrema, pa i tekako visoku cenu toga plaćaju. Dosta je sada tu priča o ekstremima zapravo i da, svakako nije na nama da pričamo šta vera jeste. To je nešto što svako za sebe mora definisati. Ali u kontekstu islamofobije, u kontekstu ove priče koje se priča u Nadiru, mislim da je važno da se dotaknemo bar te teme gde su ekstremi zapravo, odnosno gde su granice vere i šta je to što je izvan te granice. Pa mislim, da, naravno. Upravo ta rečenica i metafora o klatnu je neko moje objašnjenje kako bi Fatimin život izgledao da nije otišlo u ekstrem, primera radi. Svaka vera ima nijanse i ne znači da svako veruje na isti način, kao i u pravoslavnoj veri ili u katoličkoj veri. Imamo ljude koji su otvoreni i liberalni vernici, ali isto tako imamo i ljude koji su zaista konzervativni. I ja moram da kažem da je meni za razumevanje toga pomogao jedan sjajan sagovornik i da mi je možda, pa reći ću milimetar, falio da potpuno loše protumačim stvari i da skrenem u onu stazu senzacionalizma, u stazu pravljenja pompe od nečega što je samo život i izvrtanja istine, mislim. Naravno da postoji vernici koji su konzervativni i sad imamo liberalne vernike, vernike koji su možda te vere po rođenju, ali ne praktikuju veru, imamo one koji žive u skladu sa verom svakodnevno, koji, reći ćemo, tumače islam na izvoran način. I često te ljude prati neka gomila predrasuda da su oni opasni, da u njima je leglo terorizma i budućih ekstremista, a postoji jasna granica. I ta granica nije ni malo tanka. Ta granica razdvaja vernika koji je konzervativan, reći ću radikalan, ali ne ekstreman. Taj vernik živi svoj život na svoj način, prateći svoja pravila,
mnogo drastičnije nego što žive ovi vernici na kraju spektra. To je zapravo deo romana o kome i Dejan govori Marini, ali ono što tu granicu deli je upravo to kakav je neko čovek i na šta je taj čovek spreman. Granica je to kakav čovek jeste i koliko čovek je spreman da naudi drugom čoveku. Meni su često govorili, kada sam pravila spisak sagovornika, da sa mnom vernici koji su, reći ću, tradicionalni vernici, koji su zaista u veri do te mere da je meni bilo neshvatljivo, govorili su mi da sa mnom neće pričati zato što sam žena, da ne pokušavam, da ništa neću dobiti, da će mi se smejati i mene je zapravo život naveo na to da ne prihvatim tu informaciju i da probam. I probala sam i uspostavilo se da ljudi koji su možda najekstremniji u veri, neću reći ekstremniji, izvinjavam se, najkonzervativniji, su mi najviše pomogli da ne nanesem štetu muslimanima, da ne kažem nešto krivo, izašli mi u susret sa literaturom. Kod nekih možda opuštenijih, mlađih vernika koji ne praktikuju toliko veru, dolazila sam poprilično do nekih dvostrukih aršina, do vrlo suženih pogleda, pa rekla bih do vrlo liberalno-radikalnih pogleda, dok sam na otvorenost nalazila i kod ljudi koji su skroz na kraju spektra. Neću reći blizu granice, zato što granica je trenutak kada vernik ne mrzi, vernik ne ubija, vernik ne kolje, ne svađa se, ali to radi onaj koji je prešao tu granicu. A prelazak te granice, neko bi rekao, meni nikad ne može da se dogodi, kao što i neki moji junaci su mislili da nikad ne može da im se dogodi, ali zapravo koliko god da se meni, kao nekome ko to istraživo, ta granica čini vidljivom u nekim trenucima života, kada, na primjer, imate 19 godina, nemate potpunu porodicu, usamljeni ste, nemate prijatelja, drugačiji ste, ne uklapate se, ali imate divne ljude na internetu koji vam svašta pričaju, ta granica je nekada vrlo tanka i deli je onako 1 milimetar je samo njena debljina i dužina da se pređe. Sjajno je što si spomenula, ovo zapravo je odličan uvod u sledeće pitanje koje želim da ti postavim, a u vezi je sa ovim, da kažem, liberalnim delom spektra i rekla si da oni imaju dvostruke aršine. I prvo mali uvod zapravo ovo pitanje, trenutno smo prosto svedoci, mada smo ti ja još od studija svedoci toga, mnogo priča o lažnom feminizmu zapravo i o tim nekim dvostrukim aršinima i šta feminizam jeste, šta feminizam nije. I često se setim toga, u posljednje vreme mnogo češće nego inače, a to je učenje Čondre Talpade Mohanty, ona, kako sebe naziva, transnacionalnom postkolonijalnom feministkinjom. Sećam se da smo još tokom studija pričali o tome zapravo da je njeno stanovište osuđivanje zapadnog feminizma, odnosno feminizma zapadnog sveta, koje homogenizuje ta iskustva žena trećeg sveta, u smislu pretvara ih u pasivne žrtve, ne razumevajući njihove kontekste i ne razumevajući sve ono što čini jednog pojedinca. I upravo su to ti dvostruki aršini i ta zaslepljeno što nešto što mi mislimo da je tačno i vodimo se time zapravo može da nas odvede na potpuno pogrešan put. I mislim da su baš ti konteksti pojedinaca jako važni za ovu priču, jer mi, na primjer, ti imaš dve junakinje koje su naizgled iz potpuno različitih svetova, Marina i Fatima, koji imaju vrlo sličan sklop ličnosti, a različite kontekste iz kojih dolaze i različita mesta na koje ih to odvodi zapravo kroz život. Pa voljela bih da čujem i tvoju perspektivu toga zapravo i paralelu između te dve junakinje i njihovih priča. Pa, sjajno prisjećanje na jedan tekst, da, Iva i ja se znamo sa studija. Ne bude šta si ti studirala, šta i ja. Da, to je jedan sjajan tekst koji govori o tome koliko su često zapadne feministkinje, reći ću zapadne, surove u tumačenju situacija. Ja sad ovo moram da prevodim na ljude koji imaju feminizam stran. Koliko su zapravo sklone tome da dodele sudbine i patnje ženama koje možda one ne pate.
I ja sam često razgovarajući sa mnogo ljudi o ovoj temi, naprosto kažete šta pišete, pa neko kaže jaoj, te žene u islamu, one su robinje muževa, one su naterane. I ja ću svesti tekst koji si pomenula na ovaj sada trenutak. Eto, na primer, za vikend sam videla jednu situaciju na Twitteru gde je čovek stavio neki onako bajat članak, vest, kako je ženama u Turkmenistanu zabranjeno da nose hidžab. To je poluinformacija, stara vest, koja je na kraju i bajata, ali i nije 100% istinita. Razmatrala se. I onda tu sad vidite raznorazne ljude koji sebe smatraju borcima za ljudska prava, za prava žena. Tako je, oslobodite te žene, pomozite im. I ja smatram da treba pomoći svakoj ženi koja je naterana na nešto. Bilo da nosi hidžab, bilo da rađa decu, bilo da se uda, bilo da prisilno radi šta god. Da, takvim ženama treba pomoći, ali ja moram da kažem, stvarno sam na ovome radila 4 godine, ja verujem da postoje žene koje su naterane, ali ja ih nisam srela. Ja sam srela žene koje su po ulasku u pubertet same birale da li će nositi hidžab, nikab i tako dalje, da li će se pokriti i kada. Mislim da tu dolazimo do jednog licemerstva, posebno nas žena, reći ću profeministički orijentisanih, a to je da sve ono što mi mislimo i smatramo dobrim, poštovanjem prava, ako neko drugi ne gleda kao mi, već smo onda manje liberalni. Dakle, ako ja imam jedan stav, a ti, reći ću Fatima iz Maroka, imaš drugačiji, ti onda nisi dobro, ja ću da se borim za tvoja prava bez obzira što je to tvoja želja. Nas liberalnima, otvorenima, borcima, ljudima empatičnim koji žele da pomognu, ne čini nametanje onoga što mi mislimo da je ispravno ili mislimo da svet funkcioniše isključivo na jedan način. I tome nas Nadir uči. A to je da nisu nijanse samo kako neko veruje, koliko neko praktikuje veru. Nijanse su i to da neke žene donose odluke, neke ne, ali ne možemo da kažemo da je svaka žena u islamu robinja svog muškarca i da joj je nametnut hidžab ili nikab. I ja moram da kažem, iako ne volim da takve stvari pričam, ja sam pričala sa ženama koje su i pokrivene i nisu pokrivene i sa ženama koje su jako mlade krenule putem te odluke. Uglavnom su to bili ženski, lepi, prijateljski razgovori, nije postojala nikakva barijera i moram da kažem da možda su žene koje su malo tradicionalnije vernice zapravo liberalnije od mnogih liberalnih na lepši način, otvorenije za razgovor, otvorenije za nova znanja, zainteresovanije za nešto što možda nije deo njihovog sveta, a jednostavno ih zanima. I mislim da tu ne treba biti, najgore što možemo da uradimo u ovom svetu jeste da obučemo kostim Supermana i onda da svakoga ko se ne bori i ne spašava svet onako kako mi želimo, skinemo s dnevnog reda. Opet ću reći nešto svesna problematike, ali kažem, stojim svojim znanjem iza toga, a to je zabraniti ženi da nosi hidžab ili nikab je isto kao i naterati ženu da nosi hidžab ili nikab, jer i u jednom i u drugom slučaju mi ženi uzimamo slobodu izbora. Postoje ljudi koji će se predati, ali postoje ljudi u kojima će tinjati i bes, i bunt, i inat. I eto, zemljišta koje je plodno za uzgoj ekstrema i za zasipanje ekstremističkim idejama. Mnogo je takvih žena u ovoj knjizi kojima je uzeta sloboda izbora, da li islamofobijom, da li nasiljem, verbalnim ili fizičkim, pa smo njih dobili besne ratnice. Vrlo je očigledno kroz sve tvoje knjige, generalno koliko te feminizam vozi, da kažem, kroz sve priče koje pišeš i junakinje koje stvaraš zapravo su učinile za žene mnogo više od toga nego što je neki knjiški feminizam zapravo učinio za njih i na tome smo ti sve zahvalne. Hvala. U kontekstu Nadira, ono što je primetno jeste i ta ženska solidarnost i generalno solidarnost i vide se i obrisi lažnog feminizma u nekim situacijama, ali se vide zapravo obrisi tog
tog pravog feminizma i onoga što feminizam jeste. Pa koliko bi mogla da pokušamo da izbegnemo zapravo kvarenje nekih delova knjige, da se osvrneš na to koliko sve lica ima feminizam u Nadiru? Nadir je jedna knjiga puna feminističkih metafora, ali i gotovo svaki junak priča neku priču o feminizmu. Ne bih voljela da ovo odbije meni feminizam ne treba. Znači, ne postoje feministički manifesti, ali svaka junakinja je primer toga kroz šta žena prolazi. I čak i primer etiketa koje svaka žena nosi. Neko bi rekao, dobro, kako to kažeš, šta je onda Fatimina majka? Ali i Fatimina majka priča priču o jednom selektivnom feminizmu, u jednom prividu slobode, na primer. Čak i te junakinje koje možemo podvesti pod nešto što je patrijarhat i možemo za njih reći da one, samo su deo patrijarhata i podrivaju patrijarhat, čak i te junakinje nam daju perspektivu kako ne mora biti. Nije nekada podrška reći sve su žene uvek u pravu. Nekada je okej da kažemo, hej, ženo, nisi u pravu, ali bit ću tu uz tebe, krenut ću s tobom putem da se malo koriguješ. Dakle, nije samo feminizam da afirmativno tapšemo, dok žena prema ženi vrši nasilje. I mi imamo primjer jedne junakinje koja zapravo vrši nasilje nad ženama veće nego mnogi muškarci. A onda kada pričamo o nekim stvarnim činjenicama, ne o mojim junacima koje sam kreirala, iako su inspirisani mnogi stvarnim ljudima, evo uzmimo, na primer, ISIS, uzmimo žensku moralnu policiju, koja je mnoge žene privukla da dođu u Siriju tako što je stvarala sliku o lažnom feminizmu. To je jedno lice feminizma, u knjizi, što zapravo nije. A potom je te iste žene maltretirala na najsuroviji mogući način. Primer junakinje koja vrši nasilje nad ženama, ali isto tako jedan porodičan odnos te junakinje sa njenom porodicom i kako žena ženu ipak ne razume, čak iako su u tom porodičnom odnosu i jedna drugu sabotiraju. To je nešto o čemu se malo govori. Feminizam nije nešto što se dešava samo na ulici. Feminizam se uči od malih nogu, uči se u kući. I poštovanje različitih žena, stavova, pa i toga da je sasvim okej da neka žena odluči da nosi nikab ili hidžab ili šta god da želi da nosi. Pa mi kada smo se dogovarale za ovu emisiju kako ćemo uklopiti sve, ja sam imala samo jednu želju, to je da budemo ono što jesmo, ovakve kakve jesmo, jer to je negde i suština Nadira. Upravo oduzimanje toga pravi jedan od najvećih problema današnjica. To je bes u ljudima koji sad da li će otići u terorizam, da li u predatora koji će vrbovati devojke i žene. U nekom trenutku sve što uzmemo, sve što otmemo, to odlazi jako krivom stazom. I vratila bih se na još jedan moment feminizma, feminizam u prijateljstvu, isto je jedno lice Nadira, gde pored feminizma učimo i pravu priču o prijateljstvu, to je da prijatelj govori istinu. Prijatelj te ne tapše po ramenu, bio on muškarac ili žena. Govorimo i o nečemu što će ljudi da kažu to nije tako, ali ja ću ponovo da kažem to jeste tako. Kuran je često, i to često dolazi od ljudi koji ga nisu čitali, često je osporavan, te kažu ovo, te ubij nevernika, te tako dalje, i onda se drže toga. Ali kao žena koja voli feminizam, ja moram da kažem, postoje naravno delovi u svakoj svetoj knjizi, govorili o Bibliji ili Kuranu, gde mi kao savremene žene koje vole feminizam možemo da kažemo strašno, ovo nije feministički, ali svako ko bude odlučio pročita, na primjer, Kuran, vidjet će da postoje delovi koji su afirmativni prema ženi, koji je štite od određenih stvari i da nije to baš tako kako mi vidimo u filmovima, serijama ili pak kako zamišljamo da treba da izgleda ženska sloboda. Ženska sloboda je da ti ako želiš da promeniš veru, ja kao tvoj prijatelj sam tu, kao tvoja prijateljica, a nije da ti ja govorim jao šta ćeš sada, nemoj to i da te mrzim zbog toga, jer ja to ne bih nikad. I to ja ne bih nikad je nešto što će, ne samo žene, sve ljude će nas to, ja to nikad ne bih, i ispravno je ono što ja mislim, što je pomalo narcisoidno, ali to je tema druge knjige, ne Nadira. Odnosi, bilo emotivni ili porodični, koji su takođe
u neku ruku emotivni, su često jako važni aspekti svih tvojih knjiga. I u Nadiru stavljaš poseban fokus na porodične odnose i tu imamo opet paralelu između Marine i Fatime i specifičnih odnosa koje imaju sa svojim pokojnim očevima i potrebu jedne i druge zapravo da ih i u ovim trenucima učine ponosnim i da možda i opravdaju neke poteze koje prave odluke koje donose time zapravo što žele da ih učine ponosnim. Koliko su ti odnosi bili važni za ključne trenutke odluka tvojih junakinja u knjizi? Ti odnosi su zapravo bili presudni. I obe su bile, bože kako pričam, nije to nikakav spojler, samo da kažem, mi pričamo o dve različite žene koje su kao devojčice prošle slično. Prošle su, nije spojler, velike tragedije koje su ih učinile senzitivnijim, empatičnijim i negde su se iskrojile kao dve devojčice koje samo žele da budu voljene. I izrasle su takve, kao takve devojčice, u žene koje previše vole i često kroz ljubav prema drugom beže od nedostatka ljubavi prema sebi. Sada neko bi rekao, da, ali to su, drugačiji su očevi, drugačija je tradicija, vera. Ne. To su dva oca kao glas razuma, kao zaštitnici i negde sličan je psihološki profil i Marininog i Fatiminog oca, ali ono što je činjenica jeste da se svaka na svoj način borila za ljubav oca. Znam da ovo neće biti popularno da kažem zbog čitalaca koji romantizuju Fatimin odnos sa ocem, ali u korenu Fatiminog odnosa sa ocem je upravo ta potreba da od strane oca bude prihvaćena, validirana. To ne čini Fatimu lošim čovekom, lošom ženom. To naprosto je posledica niza okolnosti u njenoj porodici. I ja zaista stojim pri tome, a to smo i večeras rekli, da zaista sve iz kuće dolazi. Ne sve, ali i većina stvari iz kuće dolazi, makar onih koje je teško kroz život korigovati, nemoguće. Vratit ćemo se na pitanje, pošto ja mogu ovako do sutra da analiziram moje junakinje, jer i dalje nisam u svojoj glavi završila ovu knjigu. Mislim da niko nije, čak ni mi koji smo je čitali. Ali kažem da neće biti nastavka, to ne znači to. Da, to je i tvoje čitalaci inače zanimalo, to smo videli kroz anketu. A generalno su njih dve, baš upravo to što si rekla, kroz tu potrebu da budu voljeni, budu prihvaćene, došli su do tog nekog, tipa ličnosti, ja tako kažemo kolokvijalno rečeno, people pleaseri zapravo, odnosno taj moment da nekome udovolje i samim tim su možda podložni manipulaciji. Jeste, upravo ta manipulacija vodi ka odlukama koje si pomenula u prvom pitanju u ovom delu o emotivnim odnosima. Da li su njih dve kao takve ličnosti podložni manipulaciji? Da, definitivno jesu, zato što loš odnos prema njim, koji imaju same prema sebi, čine ih vrlo pogodnim da budu žrtve manipulacije i to ne mislimo samo na manipulaciju koja se može dogoditi izvan, već i u emotivnim odnosima. I neko bi rekao da su njihove priče različite, ali zapravo one prolaze kroz slične emotivne stvari, iako sa potpuno drugačijim partnerima. Kada biste podelili papir na dva dela, stavili Marina i Fatima, shvatili biste da čak i u nekim poglavljima prolaze kroz isto, samo jedna u Siriji, druga u Beogradu, jedna od strane muškarca koji je pripadnik ISIS-a, a druga od strane muškarca koji je sjajan i fenomenalan, a isto je manipulativan. I moram da kažem da upravo njihova ta psihološka struktura ih i vodi u neke odluke koje su jako teške. Fatimin odlazak u Siriju, to već nije tajna, napisano i na sinopsisu, je zapravo potreba da ne razočara svog oca. A Marina je napravila jednu grešku u mladosti u kojoj priča o ovom romanu. Upravo njeno slušanje oca kako da postupi je napravilo to da se Marina gorko kaje. Iako je ona znala da treba drugačije, ona je bila previše uplašena da ne bude odbačena od strane svog oca. Ovo je onako malo prepričano,
ima to sve mesto u romanu, ali nekada naša potreba da nas drugi ne napuste, da fasciniramo druge i tako potvrdimo sopstvenu vrednost, čini i nas toksičnima. I ljudi sad izvlače citate i uglavnom ih pogode neke misli o Fatimi, ali mene, posebno kada sam sređivala roman, najviše je pogodila Marinina rečenica, to je: imala sam 37 godina kada sam shvatila da sam i ja, kao i moj partner, toksična. I moment njihovog buđenja i osvajanja slobode, ne samo fizičke, kada govorimo o Fatimi, na primer, već i moment osvajanja te lične emotivne slobode i te ljubavi prema sebi je podjednako važan. Ali nekada je za to kasno. Nekada je za to kasno, zato bih volela da Nadir, pored priče o terorizmu, islamofobiji, roditeljstvu, ostavi i tu priču o tome koliko je važno doći do ljubavi prema sebi bez tuđe potvrde. Da li to bio naš otac, da li to bila naša majka, naš partner, koliko je teško i važno nekada, ali moguće, naći to nešto što si ti, bez da ti drugi kaže: to si, vrediš, valjaš. A i to zahteva ozbiljan rad. Ozbiljan rad, da. Jako je važno da se osvrnemo i na moment radikalizacije i to je deo knjige zapravo koji se bavi edukacijom i koji je i kroz ovaj format važno predstaviti tvojim čitaocima. I upravo je emotivni odnos bio podloga za mnogo lakši proces manipulacije i radikalizacije Fatimom konkretno. Pa hajde da podeliš možda ko sve može postati žrtva, kako ti odnosi izgledaju, kako dolazi do toga, kako neko dođe od tačke A gde je maltene, pa hajde da kažemo možda ne liberalan, ali negde na sredini tog spektra vere do potpunog ekstrema. Ja mislim da svako može postati žrtva ekstremnih stavova i radikalizacije. I Nadir ima jednu dodirnu tačku s romanom Indigo, gde sam pisala o žrtvama satanističkih sekti. I postoji nešto što spaja Nadir i moje prethodne romane, a to je internet. Internet je, neko bi rekao, toksično mesto, a neko dobro mesto. Internet je onakav kakav su ljudi i kako ga ljudi koriste, ljudi ga boje time. To nije plod fikcije, autorska mašta. Mnogo žena je radikalizovano putem interneta. Postojali su specijalni profili ljudi koji su bivali ISIS regruteri i na taj način su vrbovali mlade žene za brak, za dolazak u Siriju ili Irak. To je činjenica. Fatima konkretno prolazi radikalizaciju kroz emotivan odnos. I to je upravo priča na koju se nadovezujemo, a to je kada izgubiš čoveka koji ti je bio merilo ljubavi, izgubiš i ljubav prema sebi, nisi razvio samopouzdanje, nesiguran si i naravno da će nekoliko internet poruka učiniti svoje, da se makar osjećaš kao dovoljno vredna žena i kao neko ko je bliži korak ka toj ljubavi, ko je napravio jedan korak bliže ka ljubavi o kojoj sanja. Nije to uvek bilo tako, postojali su, ja to nisam uvrstila jer naprosto bi knjiga imala 800 strana, ali postojale su i žene koje regrutuju druge žene. Ono što ne mogu da se setim da li sam provukla kroz roman, ali na teritoriji Srbije i Balkana žene su češće radikalizovane licem u lice. Dok u svetu, kad kažem svetu, ljudi nekako misle da je to samo vezano za zemlje, muslimanske zemlje. Ne, imate ljude iz sa Novog Zelanda, iz Australije, koji su dolazili da ratuju na strani ISIS-a. To je najčešće bio internet za žene i je konkretno to, iako mene to nervira jer svodi ženu kao na nekoga ko se zaljubi pa nije dovoljno pametan, ali zaista pričamo o ženama koje su bile u poprilično osetljivom stanju kada su radikalizovane ili su pretrpele islamofobiju ili su pak pretrpele velike životne tragedije. Mahom je to bilo dosta porodica koje su migrirale. Naprimer, imamo primer jedne žene s naših prostora koja je u Nemačkoj radikalizovana jer nije mogla da se uklopi u tu novu sredinu, drugačiju iz sredine iz koje je došla. Tako da radikalizacija, neću reći da je spektar, ali svi mi imamo svoju tačku topljenja i ja često čujem tako na promocijama i književnim večerima, ali mene nikad niko ne bi radikalizovao, ja se onda nasmejem jer tebe bi prvog takvog radikalizovao. To su opasne igre, manipulacija. Na kraju krajeva, u ovoj knjizi, ovaj jedini roman gde postoje napomene autora,
gde sam silno želela da postoji činjenica, izvor kako sam do toga dolazila, a to je da postoji ceo priručnik za regrutovanje žena, koji je uključivao ne samo ti si lepa i ti si ljubav mog života, već jednu tačnu, precizno isplaniranu psihološku manipulaciju gde vi zaista pomislite da konačno imate nekog svog. I tu se svakako nadovezuje onda i deradikalizacija, jer ako pričamo o tome da je nekoga moguće radikalizovati i uvesti u taj ekstrem, sigurno je da postoji mogućnost i deradikalizacije. Ali takođe, jako važno spomenuti, što si ti donekle već i spomenula kroz priču o feminizmu i o tome šta on sve jeste i šta nije, jeste i taj moment da da postoje ljudi koji odlaze iz ubeđenja, koji nisu radikalizovani, već su prilično ubeđeni u to da je to ispravna stvar i da je to nešto za što se treba boriti. Pa kako pristupiti u situacijama kada je to moguće zapravo deradikalizaciji? Ne trebamo biti mi sad ekstremni i otići u krajnost, ali kada pričamo o našim ženama, mislim na Balkan, koje su otišle u Siriju ili Irak, postoje žene koje zaista nisu znale gde idu. Veći broj njih nije znao gde ide. Obećan im je život gde će moći da nešto steknu, gde će njihovi muževi moći da rade poslove koje vole, gde će živeti u jednoj zajednici muslimanskoj, gde neće prolaziti kroz islamofobiju. Dakle, otišle su s nekom lažnom slikom, s nekom bajkom, verujući da će njihova deca tamo bezbednije odrastati. Dok postoje žene koje su znale. I nije ni moje, ni tvoje, nije to ni posao mojih čitaoca da mi utvrđujemo ko je znao, ko nije. A kada smo kod deradikalizacije, mnogo je brže i lakše radikalizovati individu nego je deradikalizovati. Da biste nekog deradikalizovali, nekada je potrebno i godinu i nešto dana, i poprilično traumatični, nagli i drastični koraci. Izdvojiti individu iz prostora koji je radikalan i ekstreman. Ponovo je naučiti životu. Sektolozi bi rekli dekodiranje ljudi koji su izašli iz sekte. Deradikalizacija je nešto slično, samo što imate i aspekt vere gde je individua ubeđena da to zaista jeste vera, a onda kad mu to uzmete, imate jednog izgubljenog čoveka, ali to je moguće. I, nažalost, mi kao država, okolne države da, i Bosna, pa čak i Severna Makedonija su vraćale državljanke, prolazile su kroz proces deradikalizacije. Naša zemlja još nije preuzela korake, verujem da u nekom trenutku hoće, ali ono što je meni sva moja empatija ide za decu koja su sada u tim kampovima, zapravo zatvorima, i zbog te dece je važno izvući ih što pre iz radikalne sredine, jer će naučiti samo radikalno, neće naučiti šta život zapravo jeste, a to su te nijanse i to klatno koje oscilira. Svakako i taj proces deradikalizacije nosi i moment suočavanja osobe sa činjenicom da je u nekom trenutku bila radikalizovana, odnosno da je donela odluku koja je odvela u pogrešnom pravcu. I sad tu se opet vraćamo na moment odluka i mnogo ih je u knjizi Nadir. I mislim da je važno da daš svoju perspektivu zapravo toga do kojih sve kriza su dovele odluke koje su tvoje, konkretno junakinje, ne toliko junaci, pravili tokom svog života? Pa sad ću reći do velikih kriza, ali mislim do kriza identiteta, do kriza, pa čak i empatije ću reći u pojedinim trenucima. Ne mislim samo na dve glavne junakinje, ali mogla bih da nabrajam mnogo, ali često odluke koje na izgled su oni doneli, a zapravo su odluke koji su drugi oko njih donosili, su uticali na tu jednu pogubnu odluku ili na odluku posle koje nema popravke. Hoću da kažem, čovek jeste ono što odlučuje i čovek to radi kao svesna individua, ali ono što stoji iza nekih možda drastičnih odluka je skup svega što je taj čovek prošao u svom životu, nekada i nametnutih stavova, nekada i nametnutog mišljenja, konkretno mislim na junakinje poput Milice, Fatime, drugih žena o kojima sam pisala. A kada govorimo o Marini i Fatimi, možda je najpogubnija odluka nad odlukama ta
da odstupiš od onoga što jesi, od onoga što znaš o sebi, verujući, neću reći da je trava zelenija u tuđem dvorištu, ali verujući da je sve to ljubav. Ili pravda. Ili pravda. S Marinom ipak ide pravda, a ne ljubav. I Marina isto ima pogrešnu odluku, a to je da je verovala da dobro postupa, zapravo je napravila takvu nepravdu. I sad ja imam jedno lično pitanje za tebe na koje si delom možda odgovorila i na početku, ali možda je važno da se ponovi. Do kakvih posljedica sve nas, ali i tebe konkretno, ti si sa tim direktno suočavala, može da dovede odluka da odlučimo da ćutimo na neke važne teme, na neke teme kojih se možda plašimo, za koje nemamo hrabrosti u kontekstu svega što danas živimo, do kakvih posljedica ta odluka može da dovede? Do strašnih, do savesti koje ne možemo nikada da se oslobodimo dok smo živi. Upravo Marina, ovo je 4. knjiga o Marini, forenzičkom psihologu i profajleru u policiji koja se suočava s različitim stvarima, ali upravo ova knjiga zaokružuje 4. priču iz 1. a to je kada o nepravdi ćutiš, ti nepravdu činiš. Na taj način tišina je pogubna, ali ako bih mogla kao autor da izaberem, svako čita knjigu na drugačiji način, svako ima svoju pouku, ali ako bih ja mogla da izaberem jednu pouku koju bi svaki čitalac poneo posle čitanja Nadira i onako je čuvao kao neku motivacionu karticu, to je da ajde što ćutimo, ne treba ni da žmurimo, treba da budemo svesni šta se u svetu oko nas dešava. Svaka žena u ovom romanu platila je cenu toga što je bežala od toga da se osvrne i da shvati šta se oko nje dešava. I Fatima i Marina. Da je Fatima zastala, promislila, rekla, pa o ovome sam nešto znala, pa ne bi baš tako lako krenula tom stazom, a s druge strane da je Marina možda malo marila za neke informacije šta se dešava u tom trenutku u društvu, možda bi znala kako da pomogne nekim ženama. Mislim da je važno govoriti o nepravdi, ali isto tako mislim da je važno i otvoriti oči po pitanju toga šta može postati nepravda. I meni je zaista muka od jednog stava mlade generacije, a to je ja tu ne mogu ništa da promenim i ništa od mene ne zavisi, pa možda od jednog tebe ne, ali od dvoje ljudi, troje, kada bi svako otvorio oči i suočio se sa onim što je stvarnost, možda ne bi neke propuste ni pravili. Jako je teško odgovoriti na ovo pitanje bez davanja spojlera, ali hoću da kažem da nekada cena neznanja i preskakanja ovo me ne zanima, ovo nema veze sa mnom, ipak ima veze. I jedno od pitanja na Instagramu je, na primjer, bilo kao terorizam, nisam znao o tome i tako dalje, i kao mislio sam da je to daleko. Ma nije daleko, nije. I nije prestalo da postoji i postojaće, ali mi o tome treba da se informišemo jer jedina prevencija je znanje. I zato i pričamo. I zato i pričamo o ovome. Tako je. Hvala ti, Tamara, na ovom sjajnom razgovoru i pre nego što ga zaključimo, jako je teško rastati se i prestati zapravo razgovor, zaustaviti razgovor o ovome jer bi mogao da traje još 10 sati. Šta bi bila neka tvoja finalna poruka? Nešto što bi voljela da ljudi nakon ovog razgovora zapamte? Znanje, znanje, znanje. Pre nego što bilo šta odlučimo ili nekome presudimo, treba da govorimo iz pozicije znanja. Ja se nikada u životu ne bih usudila, možda da sam mlađa i luđa bih napisala, ali s razlogom sam čekala da ovu knjigu napišem kao zreliji pisac, jel te? I sve o čemu govorim iz pozicije znanja, učenja, upoznavanja, razumevanja. O nekim stvarima je opasno govoriti iz pozicije neznanja i pogubno je u nekim trenucima. Moj zaključak svega ovoga i ovog razgovora bi bio da zaista svako od nas može biti Marina ili Fatima i znam da moji čitaoci vole tu rečenicu, ali ja bih tu stavila jedan zarez. Svako od nas može biti Marina ili Fatima, a možda i Milica. I to je ono o čemu bih ja volela da ljudi razmisle, posebno oni koji su čitali Nadira. Kako stvaramo Milice? Lako ćemo sa Marinama i Fatimama. Sjajna poruka za kraj. Hvala ti, Tamara. Hvala te. Zaista, ako nešto treba da ostane iz ovog razgovora, to je upravo to. Ja bih isto potvrdila da je suština svega u edukaciji i u sticanju novih znanja i u otvorenosti.
A hvala i vama koji ste ostali do ovog trenutka i koji ste saslušali ceo ovaj razgovor. Tamara je jedna od retkih autorki koja će vam zapravo biti dostupna i za odgovore na pitanje i nedoumice koje imate i ja verujem, iako pričam sada u njeno ime, ali verujem da će vas uputiti na pravo mesto i na prave izvore gde možete doći do informacija. I čitajte knjige, u njima su često odgovori, ne plašite se da postavljate pitanja i budite otvoreni za nova znanja i budite hrabri da se bavite opasnim temama. Hvala vam najlepše.